pričamo o slučaju Marjanović. Naši gosti su, evo, redom. Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vam i vašim gostima. Gospodin Predrag Savić, advokat Teodora Krasmanović i Nenad Šipka, Centar za forenzička istraživanja Novi Sad. Juče je bio taj čuveni 16. oktobar. Evo, novina piše da je skandal. Da je Teodora Krasmanović pozvana, evo ovdje imamo i poziv, na da da iskaz kao oštećena strana, međutim to je promenjeno u sudu i ona je dala iskaz kao obični svedok, je li tako nešto? Pa jeste, da. I time je sprečeno da ona istraživanja koje je Šipka radio uđu u predmet. Jer sada ne mogu, a da je ona... Sprečeno je da mi dođemo u posed originalnih spisa predmeta. Jer ti si ranije na osnovu novina... Tako je, ali imamo i nedostatak neke materijale, nismo mogli da vidimo i sprečeni smo da dođemo do tih materijala da bi na kraju završili kompletnu 3D rekonstrukciju i rešili ovaj slučaj. Kako je došlo do tog skandala? Da li to zbog tvojeg gostovanja u ovoj emisiji? Tebi su rekli da si gostovao u ovoj emisiji, da si kritikovao tužilaštvo i da zbog toga treba da te kazne i to je izvedeno tako što Teodora nije dobila status oštećena. Pojedini prijatelji su mi se javljali i rekli da sam suviše oštar prema tužilaštvu i da treba da spustim loptu, a naročito su mi zamerili gostovanje u ovoj emisiji. Svakom zameraju gostovanje u ovoj emisiji. Od prilike to je... Ali ovdje smo, stvarno je ovo jedan skandal neizmernih razmera o kojem ćemo obavestiti i državno veće tužilaca. Pogledajte, ovo je potpis Ljubice Veselenović, zamenika javnog tužilaca s kojim sprovodi istragu. Evo, to je nam i ja. Obaveštava Teodoru da ima status oštećene. I to je u pozivu. Evo ga i poziv meni i advokatu kao punomoćniku oštećenih. Evo, to piše evo ovde. Situacija je takva da ja iz porodičnih razloga juče ne mogu da pristupim. Punomoćniku oštećene Krasmanović Teodore dostavljam poziv. Jasno. Kako je moguće da se to promeni? Ja ne dolazim iz porodičnih razloga. Šaljem koleginicu koja je također u punomoću iz moje kancelarije, gospođica Jelena Jovanović. Ulazi tamo 5 branilaca, dobro plaćenih i tužilja koja je kao Alisa u zemlji čuda, odmah skaču, ti nisi, nema status oštećene, punomoćnika oštećenih, Teodora ne može, nije u krugu bliskih naslednika. Koleginica se buni, naravno, kaže, pozvana sam Teodora, jeste oštećena, imala je bliske odnose, imala je odnose čak da je pokojna Jelena i pomagala oko školovanja, izdržavanja, što je jedan samo od uslova da bi se stekao status oštećenih. I Teodora je čuvala Janu. Janu, pritom Jana je maloletno dete koje nema poslovnu sposobnost. Ona je privremeno dodeljena dedi i babi po rodbinskim odnosima na privremeno starateljstvo. I oni su u sukobu interesa i ne mogu da dođu, ne verujem da će Zorka ili kako se već zove majka Marjanović, ovog okrivljenog, doći i reći da se pridružuje krivičnom gonjenju protiv svog sina. Apsurdna situacija. Znači, jedina koja ima te predispozicije da bude u svakom slučaju oštećena, jer je u rodbinskom krvnom srodstvu, jer je u odnosima izdržavanja, tačno je, nije član uže familije, ali da bi dobila status oštećena, da član uže familije imala bi pravo na izdržavanje, ali to po zakonu obligacijenim odnosima. Ne, a kako je moguće da u pozivu piše da je oštećena, a da gubi taj status? Pa očigledno tužilac uvažava argumente odbrane. Petorica Horski... To je na zahtev odbrana. Na zahtev. Petorica advokata Horski nastupaju, koleginici ne daju da govori. Koleginica se svađa s njima, upozorava na ove činjenice koje ja vas upozoravam. Međutim, tužilac, tužilja ta kaže, ja ću tebe izbaciti i kazniti. Da sam ja bio tamo, mene bi stvarno sa sudskom stražom izneli i kaznili, a možda bi im razbio kompjuter da im dokažem koliko su... Sačekaj. Bolje izbrojite do 74 pa recite nešto. Biće prilike da to... Stvarno, to sa punom odgovornošću kažem. Jer ne može neko... Ovo je rušenje dostojanstva i tužilaštva i advokature i svake ozbiljne države. Malo jesi, malo nisi. Čekaj, vi ste napisali žalbu sad. Ne, nismo napisali, jer nismo sigurni šta ovde je zakon krivični
zakonik, procesno krivično zakonodavstvo je tu šturo. To nije, kao što nije u članu 50 regulisano do kog nivoa naslednika imaš mogućnost da budeš oštećen, nego se daje procena. Ja sam imao da je mi 5. i 6. kolone oštećeno i da im se priznaje status. Dok vi to smislite? Mi smo pisali državnom veću tužilaca i upozorili disciplinske organe tužilaštva na ponašanje tužilaštva u ovom predmetu. Ovo je zaista nedopustivo za jedan ozbiljan organ da se tako igra. Da li forenzička koju si ti radio može da uđe u predmet sada? Na osnovu ovog. Ne, u ovom trenutku ne, ali ima jedna varijanta kao isprava, kao, ali to tužilaštvo koje se ovako ponaša i odbrana kojoj više smetamo mi nego tužilaštvo, upozoravaju. Prošli put su vam zamerili zbog nekih teških reči. Evo, ja onda sada pređemo na drugu temu. Nisu teške reči, evo ja da vam ponovim sve njihove greške u ovom postupku. Ako hoćete. Ne, ali kasnije. Evo sad, Saša, novine na naslovnim stranama objavljuju, Zoran je Jelenu psihički mučio, kod vas Teodora izjavio, Jelena je bila sluškinja, a Zoran despot. Zoran je Jeleni govorio, debela si, treba da trčiš, ubijaju pojam. Jelena sestra želi da preuzme brigu o detetu. Šta je tebi iznenadilo na ovom svedočenju? Zoranov otac i brat su odbili da svedoči imaju pravo po zakonu. Da li, da li je to proceduralna neka igra, manevar, ili su praktično oni se saglasili da je on okrivljen? Pa, gde oni ne mora da svedoči, da mu se žaveći. Srpski telegraf je, naravno, evo, nažalost, 564 dana, ja mislim, od svire publiku ubistva. Vi svaki dan pišete? Ne, svaki, baš svaki, ali smo mnogo dana pisali i pratili i u onom prvom naletu kad se desilo samo ubistvo mesecima, pa onda je usledila ta neka medijska pauza, pa se posle ponovo aktivirala priča i ponovo krenula čak i pre samog privođenja Zorana Marjanovića. Srpski telegraf se danas bavi, naravno, celom ovom pričom i svim detaljima koje gospođa Teodora Krasmanović iznela, i ono što je mene iznenadilo je zaista to menjanje statusa oštećenog, jer nažalost od Krasmanovića njihova porodica, odnosno Jelena porodica je preminula od oca, pa ona je ubijena, majka je umrla, tako da Teodora Krasmanović jeste nekako najbliži srodnik i neko ko bi trebao da se eventualno bori za starateljstvo, što je ona i najavila, za starateljstvo nad malom Janom, jer mala Jana čak i u nekim okolnostima, kakva god da bude presuda, sada živi potpuno u nekim nehumanim uslovima za jedno dete. Jer ono ne može da odrasta ako su među onima koji su saučesnici ili ubice njene majke. Potencijalno, da. Da li će oni biti privođeni ili ne, to ćemo vidjeti. Jako je na naslovnicama ono pisao da će biti privedeni svi. Da, to ćemo vidjeti, moguće će biti privedeni, ali ovo isto, zašto su oni nisu svedočili? Pa iz prostog razloga... Evo, recimo, oni su dali u policiji neke iskaze. Jeste, dali su iskaz u policiji i onda su verovatno vodili računa uz ove što gospodin pominje plaćene advokate, imaju 5 vrhunski plaćenih advokata, ja isto ne znam kako su ih platili, ali to opet neka druga priča. I oni su im dali savjet da verovatno... Svjedočanstvo da je Zoran u zatvoru rekao advokatima da otac i brat njegovi ne svedoče jer će ga poslati na robiju. To između ostalo smo i mi pisali, da. Jer svašta govore... Oni su govorili nešto, dali su iskaze. Sada kada bi dali iskaz, mogli bi da dođu u situaciju da budu kontradiktorni. Njihovi ti skupo plaćeni advokati su procenili da mogu da iskoriste tu zakonsku odredbu ili zakonsko pravo da ne svedoče. I oni su odbili svedoče. Zanimljivo je da su, recimo, imate i na sajtu našem www.republika.rs kako su Marjanovići u šopingu. Idu u prodavnicu i tako slikaju se, vrlo su raspoloženi, veseli. Možete te fotografije da vidite. Ljudi koji valjda žale za svojim snajem koji je ubijena, eto tako i dalje. U toku je proces, sin im je u zatvoru okrivljen. Oni se ponašaju kao estradne zvezde. Oni se ponašaju nekako čudno u najmanju ruku. Tako da kažem, mi to sve pomno pratimo i to smo objavili na našem sajtu Republika.rs, a i ceo sve što se dešavalo juče, vaši gledalci, ja ih pozivam da odu na sajt www.republika.rs da vide sve detalje vezane za ono što se juče dešavalo. Vidim da
deluje mi da su advokati, kažem, ovi skupo plaćeni advokati Zorana Marjanovića jako zadovoljni jučerašnjim danom. Kažem, to je moj lični utisak. Oni misle da su izuzetno dobro prošli, čak i ne kriju to svoje zadovoljstvo u izjavama koje su davali. Je demantovala ono što je rekao advokat Pa to je skandal. To je skandal da ona je rekao da će gospodina Delibašića prijaviti advokatskoj komori i možda i podneti krivičnu prijavu. To je skandal da vi izokrenete nečije saslušanje i da kažete da muž koji je maltretirao ubijenu Jelenu Marjanović, maltretirao je psihički prema iskazu Teodore, da vi nju optužite da ona, kako je on nju terao da se bavi fizičkim aktivnostima, dok su je neki šatro rođaci, kako je on nazvao nju, verovatno, i nju, da su je davali da su drogu, to je velika kleveta i to mislim da to jednom advokatu ne priliči da govori, bez obzira na to da svako ima način, svaki ali, način da se brani, mislim da to ne priliči. Proces je i svjedočenje je odmah proglašeno tajnim. Mi ovo sad pričamo na osnovu toga što nam je neko rekao. Niko ovdje od prisutnih nije bio. Nisi ti bio, nisi. Nije ti si... Ne, nije, koleginicu izbacili su, faktički uz pretnju silom su izbacili advokata, punomoćnika i rekli su neće ništa se dogoditi Teodori. Teodora je u jednoj atmosferi vrlo teško je ona i dala iskaz. Ona je dala iskaz bez advokata. Je to bez advokata moguće? Pa, znate šta, deša. Ovdje pozovu te pa ti kažu puj pike ne važi. Malo može, malo ne može. Očigledno, kada je naše tužilaštvo, sve je moguće i kada imaš pet advokata grlatih i sa strane jednu mladu krhu gospođicu koja se svojski borila i koja im je svašta rekla. Ja možda ne bi setio se da kažem, ja bi im pružio neki drugi otpor i rekao bi, nećete ovo, zapisnik. Ne, zapisnik nisu dali ni Teodori. Teodora se devojka kune. Završi mi iskaz, oni mi kažu potpisuj. Zamjenik tužilaca kaže daje prvo advokatima odbrane, izvolite iskaz, ne morate da platite taksu. Teodora sva u čudu, ne traži za sebe ili možda i traži, ne znam šta je uradila. Izlazi napolje devojka kao da je njoj suđeno. Izlazi u atmosferi gde je bila potpuno okružena neprijateljskoj atmosferi, gde su joj izbacili punomoćnika. I to ne, nego još dve koleginice su bile iz kancelarije. Dovoljan mi je jedan gospodin Marić, da ne mogu da ga prekinem. Vrlo je gadno i za jednu mladu osobu kao što je gospođica Teodora, da vi dođete sa statusom oštećenog, sa advokatom, a onda vam izbace advokat. Da, ostaje vas samog i počnu da vas propituju kao svedoka sa pet advokata, znači potpuno jedna atmosfera, zaista ja sam bio na sudu i znam kako to izgleda, potpuno jedna teška atmosfera za nekog ko nema iskustva na sudu. Zato sam htjela pitam gospodina Šipko, ako su se čuli, šta vam je ona prenela, šta vam je rekla? Pa ne samo da smo se čuli, mi smo i bili zajedno i pre davanja iskaza i posle. Je ona uspjela da da iskaz uopšte? Ona je dala iskaz u formi da je totalno beznačajno šta je pričala o broju soba, ko je gde spavao i tako beznačajno. Dobro, ali nije tako beznačajno. Ovdje piše da je Teodora rekla da je Jelena spavala sama u studiju, a svi Marjanović u kući. Stalno je govorio da je debela, ubijao je pojam, psihički je mučio, da su bili u sukobu i da je ona se odvojila i spavala u studiju. To se poklapa sa tvojim ekspertizom da je ona ubijena u kući i da je ubijena u studiju, baš u tom studiju gdje je spavala, ali što je negirala analiza čuvenog patologa Zorana Stankovića koji je dokazao da je Jelena ipak ubijena na nasipu, da nije nošena iz kuće na nasip. Sad ste, gospodine Mariću, dali mi dve, tri teme, pa morat ću da prvo pojasnim, da razjasnim i gledaocima i ovdje. Razlog zašto je Teodora najavila da će podneti zahtjev za starateljstvo je upravo taj da Centar za forenzičke istraživanje ostane u postupku. Jer to je jedini uslov da bi mi došli do zvaničnih podataka, do zvaničnih spisa predmeta. Stanković je imao uvid u zvanične? Naravno. Stanković je imao. Da tužilaštvo može da angažuje Centar za forenzičke istraživanje, član 300 ZKP-a dozvoljava da uzme stručna lica u postupku da se razjasne neke stvari, međutim, dosadašnje podnašanje tužilaštva tako da ono nas ne želi. I mi smo shvatili, nismo poželjni, tako ćemo se i ponašati. Mi ćemo na našoj Facebook stranici dragi vole komentarisati kompletno tog suđenja, izvođenje dokaza i čekat ćemo kako da se odvije stvar. Što se tiče samih nalaza, ne bih ja mogao sada pričati o nalazu profesora Stankovića, ali ga nisam video.
Ja sam rekao da o njemu neću se izjašnjavati dok ga ne vidim, ali mi smo iznosili neko... On nije objavljen, je tako? Nije objavljen. Ne, ovo što čitam u novinama, to su neka nagađanja, nešto što je... Ili možda rečenica dve iz tog nalaza, ali nalaz je dostavljen pretpostavljenom sudu i tamo će... Ali treba samo dokazati, u pitanju je odgovarati tužilaštvu, nikom drugom. Tako je, to je u pitanju kombinovani nalaz, znači nalaz veštaka trasologa i veštaka sudske medicine. Odgovorno kažem, greška je u javnosti pod broj jedan nazivati to veštačenje super veštačenjem, ili tako nešto ne poznaje ni ZKP, ovo je jedno obično prvostepeno veštačenje gde je veštačio veštak koji, na primjer, nije radio ni obdukciju, iako to nalaže član 130 stav 2 zakonika o krivičnom postupku. Drugo, veštak sudske medicine nijukom slučaju nije legitiman da se izjašnjava u mestu gde se nešto dogodilo. Znači, veštak sudske medicine isključivo odgovara na sljedeće pitanje, mehanizme povređivanja, uzrok smrti i vreme smrti. Sve ostalo rade veštaci i trasolozi. Mi smo iznosili nekoliko detalja gde ukazujemo da to na nasipu nije moglo da se desi, sve je to u fotodokumentaciji u tužilaštvu. Poslednji koji smo iznali, to je Jelenina patika, čarape na nozi, njene su izuzetno čiste, u uslovima u vodi koja je bila, znači nisu ukaljane ilovačom žutom zemljom koja vlada u nasipu, što ukazuje da ona nije mogla stajati u vodi. I ostale tamo, da ne ponavljam, krv na licu, krv na majici, i to apsolutno trasološki isključuju da se događaj desio na nasipu. Dobili smo informaciju iz režije da nam je stigao i Veljko Delibašić, advokat Zorana Marjanovića. Ne znam da li ste dovoljno dobro društvo pa da ćete se pridružiti. Sa zadovoljstvo, bilo bi izvaredno danas. Ili će sačekati. Evo ja režiju pitam da li će sada da se pridruži. Gospoda bi volela da zajedno govore, ali vidit ćemo šta će da odluči, s obzirom na to da je prošli put insistirao da bude sam. S obzirom na to da imamo mnogo informacija, mnogo nagađanja, sve više ovo konfuzno sve, a juče nam je gostovala i detektivka Katarina Ostojić, koja nam je rekla da ona već godinu i po dana pokušava da novinarima skrene pažnju na Zoricu koja je u vezi sa Zoranom Marjanovićem, a da novinari su uporno godinu i po dana odbijali da objave tako nešto i tekste pre mesec dana objavili. Koliko ima istine u svemu tome? Pa ja ne znam da je godinu i po dana ona to radila i da je godinu i po dana ukazivala naši novinari Srpskog telegrafa i sad i sajta Republika. Tu postoji više novinara predvođeni i našim kolegom, odgovornim urednikom Borisom Vukovićem, koji se bave danonoćno tom temom. Znači, oni se bave tom temom. Za svakog potencijalnog svedoka bi pitali i pričali sa njim, a kamoli da je neko toliko dugo istraživo. Svejedno, mi smo objavili to što je ona govorila, mi smo i to objavili, njena saznanja smo također objavili, ali ono što je zanimljivo u cijeloj ovoj priči, da se vratim, i kako je uopšte došla ponovo priča u fokus pre samog privođenja. Pa tako što je porodica Krsmanović, Teodora, što su angažovali gospodina Nenada Šipku, pa je onda krenula priča. Znači, tek posle toga je krenula jedna ozbiljnija priča, jedna ozbiljnija medijska lavina se ponovo pokrenula. Jer je došlo do uznemirevanja, javnosti ljudi su preduzeli. Pre toga su, taj slučaj već nekako ostajao tamo, neće biti rešen sa strane, po strani. I sad opet vidite, opet je porodica angažovala i sad ta porodica nije oštećena. Da, Teodora nije oštećena, to kaže malo, u najmanju ruku, čudna odluka. Što je još zanimljivo? Evo, da vidimo u novostima, ubica ostavlja tragove obuće na mjestu zločina. To smo mi pisali pre godinu dana o toj cipeli ili šta već, čizmi koja je potencijalno uništena, gde se ne zna u stvari da li je ta cipela uništena ili čizma. O tome smo pisali našireko pre godinu dana u Srpskom telegrafu, to su sad stvari koje se vrte ponovo. Ali hoću da kažem jednu bitnu stvar. Zašto uopšte porodica angažuje gospodina Nenada Šipku? Znači, imamo situaciju koju nije još pisano, ja ću sad ekskluzivno da kažem. Tu postoje stvari, postoje neki propusti u istrazi beogradske policije. To je, ne znam, to osmo odelenje, pa treće odelenje. Pa čekaj, izgleda da je smenjen inspektor koji je... To je sad pitanje zašto je on smenjen, nego ja hoću jednu drugu stvar da kažem. Osmo odelenje je godinama ranije, još pre 10 godina, postoje u policiji, to se prečutno govori da su neki ljudi tamo slati po kazni u ta odeljenja, a samim tim da se odeljenje toliko besmisli, da i neki drugi mogu da čine neke stvari, a da znaju da ovi to neće rešiti, bukvalno tog nivoa. Onda imamo situaciju koju nije pisano, ja ne znam da li vi to znate, da su prošla dva neka kamiona sa peskom tom trasom, neposredno posle ubistva,
i da su ta dva švercovana kamiona sa švercovanim peskom prošli i vjerovatno se pesak prosipao tom trasom. Namjerno bilo... se prosipao. Ne namjerno. Ja ne kažem da je to namjerno. Mislim da je neko tu švercovao pesak, a da je te, neko ima neke veze u delu beogradske policije, pa su ga sakrili jer on nije bitan. Ali zamislite taj nemar. I mnogo tih nemara koje je urađeno tokom vođenja istrage. I o tome treba pričati i tu se treba tražiti odgovornost. Da pitamo, ovo traje 546 dana. Da pitamo advokata, šta je sljedeći vaš korak? Pazite, mi ćemo status oštećene dokazivati ako počne suđenje. Iduće nedelje se nastavlja davanje iskaza. Ko će davati iskaz iduće nedelje? Pretpostavljamo ovi ostali svedoci sa spiska, njima i kosa. Mi ne možemo učestvovati, prisustvovati tome, jer takva je odluka ove zamenice, tužioca. Čekaj, jedino... na osnovu ove odluke vi ne možete... Ne možemo utjecati, mislim da čak kod, da je to sva procesna upravljanja istragom na kojem nemamo pravo nikakve žalbe. Mi ćemo pred sudom se pojaviti i dokazati da je Teodora ima status oštećenog, da nijedna odredba ZKP-a ne sužava krug na taj način kako su branioci rekli oštećenih, da jedino po članu 200 i 201 zakona o obligacionim odnosima postoje pravila kad samo uži krug možda traži rentu za izdržavanje i neke naknade štete, ali u ovoj situaciji mi imamo više osnova da Teodora bude oštećena jer je imala i odnos u kojem joj je pokojna Jelena pomagala da preživi, izdržavala je faktički redovno, pomagala, što je još jedan dodati element. A na kraju ona krajeva, je čuvala malu Janu. Ona je čuvala malu Janu i oni su bile vrlo bliske. Na kraju krajeva mi ćemo boriti se za taj status bez obzira. Gospodin Šipka, evo vidite koliko ste vi kao mediji uradili i Srpski telegraf i svi ostali. Dozvoljavaju nam mogućnost da iznesemo svoje mišljenje. Mi možemo da obelodanimo sutra i svih sedam naših zahtjeva koji su za sprovođenje istrage, koji mogu da dovedu do rješenja ubistva. Mi ćemo javno, već evo ja sada javno kažem, tražimo da se sasluša obducent profesor Savić. On je izvršio obdukciju po ZKP-u, on je trebao i da sudsko-medicinski nalaz, a ne da se određuje patolog. Ja sam u ovoj emisiji rekao ali, da je patolog mi dajemo istu... užih stručnih znanja od specijalista sudske medicine. Evo, mi ćemo dajemo i dalje istu minutažu i vama i gospodinu Veljku Delibašiću, advokatu Zorana Marijanovića, koji će uskoro da nam se pridruži. Ali želim... Žao mi je što ne možemo zajedno bez da sednemo bez da postavimo. Takav je. A mogu ja kao novinar da ostanem bar? Možete to da uređe. Evo, možete da mu postavite pitanje, makar da nam pročite po kojem članu ZKP-a se odora. Sve vi ne može rekli, da bude, ja ću ga pitati. Ne može ja da bude. Ja li baš ušim priču kao novinar? Zašto se plaši da mi prisustujemo? Polako, polako. Evo, još jedno pitanje. Sad ćemo da vidimo šta će se desiti u pauzi. Stavovi centra za forenziku najviše pogoduju odbrani. Ako se dokaže da nije ubistvo izvršeno tako kao što piše u krivičnoj prijavi i navodno u ovom veštačenju, Zoran je, ne može ga niko suditi ako nije u biznisu. A mislim da sam ga ja branio. I još jedna stvar za kraj. Ja mislim da javnost i centar za socijalni rad moraju koliko juče, prekjuče, svih ovih dana da se pozabave detetom. Dete ne može, dete ne može da čeka i dete ne može da bude u nekom, ja ne kažem niko da je, ne tvrdim ja ko je ovdje ubio, ko je šta radi, ali dete ne može da bude u takvom okruženju. Dete negde mora da bude na sigurnom, po njenom mentalno zdravlje, njen razvitak, s obzirom na to da je već to dete, ali tako kažem, pretrpelo veliku štetu. I to, mora se misliti u budućnosti tog deteta i mora nešto da se uradi da to dete bude na sigurnom, pre nego što se cijel ovaj postupak dovede do kraja. Saša, ti ostaješ. Saša, položio si ispit, ti ostaješ. Vi ste nepodobni. Zato što ja sam novinar. Zato što ja sam novinar. Za nekoliko minuta nekada će doći profesor Zoran Marijanović. Hvala.